Salat. Danas Dobrodošli na novi video. Danas igramo Realm of Mad God. I gdje ćemo igrati? Evo ga. A gdje ste vi, a vam idete svoje kod portala. Gdje gore? Ovdje. Kad se stvoriš i onda ideš, evo Nikola, tu, ajmo tu. Niko ovdje. Idemo ljudi. Ima neko nešto kod mene, ima? Adame, što mi sve stvari ne Ok, baci. Adame, što mi sve stvari ne staple? Free. Ne, Nikola! Palim se. Oh fuck, sad će... A nije ovdje. Ajmo ljudi. A ima neko nešto za mene? Please. Stop. Nikola! Stop. Idem za vas dvojice, evo. Da, Nikola, ovo je za tebe. Meni Čekaj, stop. da vidim. Samo baci ovdje. Nikola, David, ovo je za tebe. A za mene? Nikola, ovo je za tebe. Pa to imam već. Namesti! Adame, evo ovo za tebe. I ovo Ja ne za mogu nositi tebe. ovaj mač. I ovo za tebe. I ubij se. Ovo. Napada neko Adama. Ubij se, bro. You don't have a weapon. Pa Weapon. imam... Nema konektivno oružje, Nikola. Šta? Nema konektivno oružje. Pa namještam, pogledaj, on nije fair igrica. To? Pa meni pokazuje da imam namješteno oružje, ja da namjestim sad ono neće. Stvarno. Probaj, namesti neko drugo. Možda nisi dobro nada za to. Ma jesam. A pukni, pukni. Ne mogu, piše mi you don't have a weapon equipped. Nemam oružje stavljeno. Ali... Namesti od staro. Pa da, staro i pokušavam, ali meni pokazuje da imam oružje. Šta sad da radim? A prvi namesti novo. Pa to ti pričam, ne može ni novo ni staro. A, pucam. Šta da radim? Alo. Nikola prvi ovo sam. Nikola. A, ne može. Sekunda, sad ću. Gdje se nalaziš, Nikola? Evo sad ću. Nisi zašto? I ušao sam, ali neće i dalje mu. Idem sa tebe. A gdje ste vi? I da sad, vi ste negdje ne stali. Evo, idemo na spawn. Da. Mrtav sam, bravo. U stvari hoću i da umrem. Nikola, stižemo. A sad ću da me ubiju. Oh my god, nemojte umeti. Idite u R, ljudi, idite u R. Da li ću sad? Idemo opet gore tamo. Čekam vas tamo, Nikola ima nešto za tebe. A nije... Ljudi, nemojte umeti. A nije fair, i dalje mi isto. Kako je dalje isto, Nikola? Lepo mi i dalje isto stoji mi štap, ali u stvari mogu Skloni ga! Skloni štap! Evo stani štap. Udari! Sekunda. Radi! Ne radi. Udari! Ja sam malo pre vidio da si tu udario. Namesti štap. Sam mogu da udaram, jel vidiš da mogu da udaram? Vidim. Ali problem je kad skinem taj štav da stavim bolji, ne mogu da ga stavim i posle ne mogu ni ovaj stari da stavim zato što mi zabagovan štap unutra. A šta je sa ovim koji je ovaj? Kakav je taj? Da li radi? Ja to ne mogu, ne radi. Ko što sam rekao, izlazim iz igrice. Nemoj! Što? Niko, što sam mogu ući u igricu? Možda stavim, ovdje nisi dovoljan level. Nisi dovoljan level da koristiš, možda treba neki skill da
na mjestu, Nikola. Znači pa da uđem. Ne može slati, ti dolazi su neki pomoći. Okej. Dobro, sad ovako ovdje da stojim i da čekam. Udaraj ih. Evo udaram. Nije ovo stari. Ne mogu ne kukat, Nikola, sve ne ti. Drži samo dugo, Nikola. Ima mač za tebe. I umreš sam, bravo. To sam meni ostas. Ti si moj još. Nikola, gdje si? Nikola? I dalje mi to stoji tu. Gdje si? Na R. Dođi kod portalu tamo gore. Evo došao sam. Ja išlo. Kucaj. Kako da Na skučam? mjestu onako da ti radi, na mjestu da ti radi. Šta? E tako, sad tako idi, napadamo ih. Moji si dovoljno velik level. Dođite. Da ti me ne razumeš. Meni štab zabagova unutra. Napravi novog čovjeka onda. Da, treba samo ume. Ne, samo dođi ovdje. Svi došli na spavnu. Jesmo, ja nismo u R. A ja sam... Aha, u R. Ovdje, stigam. Ne možda! O, ti si tu pogrešno. Ti si me, nisi! Ovdje! Gdje je to? Pokušavam da umrem. Niko sam. Evo sam. Da. Ajde ime da se... Čekajte me. Ja moram da umrem, Adamne. Da bi, znaš, uzeo novog čoveka. Ko si bio tvoj? Ovaj? Da. Pa, to je pogrešan. Nije. Jeste. Kako zvao si tako? On je pun. No ja sam pokazala ovdje. Nisi. Jesam. Niko si ti umro? Dao mi speed. Samo Zašto si... dođi do Nikola, ide tako. Serit će se, to neće zauvijek biti tako, sačekaj malo. Dođi do oboje. Sve sam tu pod strah. Imam bolj tako, ono tako sam izdao, ne? Dođi do R. Evo idem u R. Ja. Super! Imam bolj tako. Evo došao sam u R. Dođi do kod portala. Evo došao sam. Dođi ovdje gore. Nikola, dođi ovdje. Ovdje be. A tu sam. Kod ti Šta sam, sad? ajde. Dođi. Evo. Pratite me. Okej. Evo ih ovdje. Nikola, idem. Ajmo, sve kolike. Idemo malo. Ne možemo tamo. Idemo nazad, moja kerica. Tamo je! David ima isto što ja. Ili...
David ima isto što i ja. Ne znam, ne, David ima Mage, ti imaš Price. Ne, Niko dođi. Price. Ti imaš Wizard. A pitaj I da, i ova bočica mi zalagovala. Ajde. Ne, ja sam ju uzeo. Pa da, sad sam skapirao. Na to mi zalagovao štap. Ti si, dok sam ja htio da uzmem štap, ti si ga uzeo i sad mi zalagovao. Čekaj, Nikola, kako se Nikola, discharge, tako nešto? Nije, ne mogu da stavim ništa za njega. Dobro. Prvo me duže, Nikola, prvo me duže. Šta? Šta? Daj ne ti, Nikoli. Daj ti na tome. To? Da. To je veliki level za mene. Nije, ne možeš da nosiš. Ne mogu da ga namestim. Prvo da baciš taj stav. Bacio sam. Poglo. Dobro. Kako sam jela. Ajmo, evo ga boss, dođite. Gdje je taj boss? Daj. Ne mogu ja. O, pa ću Evo prvo. A, ja kušam. Loži. O, moje. Niko ne me... Šta? Niko teba! Niko, uzme ovaj stav ovdje. Koju? Plavi, namesti ga. Ne mogu, to ti pričam. Ovo mi ovu priku za tebe. Imam, u stvari nemam. Što, nešto bolja? Da, bolja pika. Jesi uzeo stav? Ne mogu da ga stavim. Uzmi knjigu onda. I namesti knjigu. A šta mi ona pomaže? Bona ti je druga moć. Space, a? Niko, si uzeo stav? Jesi Yes. pokušao da ga namestiš? Ajmo do boss, vidi. Dođi tamo da vidiš, dođite. Nikola, dođi tamo da vidiš, dođi k mene. Ne mogu ga spavati, mogu je. To Davide meni treba. Dođi Nikola, pogledajte ovo. David, Pogledaj to. a Davide, jel ima David ovo da stavi negdje? A nije fair. Mogu da me... Niko, ti mogu ja ljubi zlape. Ko je A da, drugi? mogu da ga vidim zlape. Yes! Ja zlatim sve. Mogu da vidim. Ljudi, ima nešto su... Šta ima? Nikola! Ne treba Dođi mi. Nikola! Meni ti trebalo belo. Dođi kod mene, ljudi! Evo, to si 5. Puno! Nikola, gdje si ti? Tražim vas. A gdje si bio ti? Po mene sam ima. Nikola, gdje se nalaziš, Nikola? Gdje nas javi? Otkud ja znam? Pa kaži gdje se nalaziš, kako izgleda oko tebe? Koji ljudi ima oko tebe? Zelena trava. Pa svud ima zelena trava. Šta? Svud ima zelena trava. Ne, ima i pustinje. Šalim, dobio sam štap i ne mogu da ga uzmem sam zbog Davida. Od čega? Zbog tebe. Zašto? Zato što ja kad sam teo da uzmem onaj ključ što mi treba, ti si ga uzeo i sad mi zabao inventory. Nije tako. Jeste tačno. Nije. Jeste. Niko, idem na najbližeg bossa. Niko, stani, ne pomiješ, Niko, stani, ne pomiješ se. I umreo sam. Nisi! Kako izgleda kamera? Ti, tu? Nikola, sada napravi novog čovjeka. I Ću dodaj da- nekog drugog. Evo. Da ispodem nekog drugog, ali ne. Da ispodem nekog Da, ako drugog. hoćeš, kako hoćeš. Izabrao sam. I ja ti dalje zabavam stav. Ja sam probđe.
Wow, ti daj zabavno stav. Sad ću da vidim. Da, jeste! Kako ti daj zabavno stav kad si wow? On mi zabagovao na ekran i sad ne mogu da ne mogu sad da ništa uzmem. A bravo Davide. Da, nisam ja kriv. Tako ti je. Ne, nisi samo ti kriv. U tebi ga ja kriv. Zato što Adam mi ono dao, ja sam uzeo isto vreme kad i ti. I sad mi zabao jedan poboj. Ne, sam čuo sam tako. Pa ne ti ja pekinu. Nema to svoj uvijek jedno da vidiš svoj tako. Nikola, Molim, možu da udajaš? ne mogu. Kako? Daleko ne mogu da udaram. Namesti mač. Ovdje. Koji mač? Pa vidi da se sam neki mač ili tako nešto. Ne. Kakvi mačevi? Ili Ja večeriju. sam imam strele u inventori. E da, pa ti si archer ili rogue. Ja sam ovdje. Ti si archer. I to gdje si ti ga? Ne bestoće. Evo sam. Niko, pucaj. Evo pucam. Vidi sam se stavim da imaš strele ili tako nešto. Da. Namesti. Pa nameštene. Imaš ti bow. Da. Namesti ga. Ne mogu. Zašto? Zato što mi zabao štap koliko budu Stavi na stav. Pa ne mogu da tu ništa klikćem, ne mogu ništa da radim. Stavi na stav. Pa tu ti pričam, ne mogu. Onda klikni na ovaj, kako se zove. Kako, šta? Klikni na bow Kliknuo sam. i prevuci ga na stav. Joj, ti me ne razumeš. Štap mi stoji na bovu. Adame, pogledaj što su je u... Jej. Da, ali kad vidite, mogu sam se nešto ima. Tako ne nije. Imaš lupa, ja imam 5. Okej, Nikola. Šta ja da radim, da gledam kako igra? Ne, dobro, ja drugi. Kako? Što sad? Šta sad? Sad. Nikola, što Šta? si rekao da ide? Petisni. Vidi O. O? Šta sad? Samo sekunda. Nema nađem. Da li ima da se ostaže? Ne, Niko, ajde dođi naprijed, nismo odarala. Uslavo! Priči O opet. Imamo vam ne udari drugu. Kliknuo sam ovo, šta sad? Izađi da te. Od... Glupo, šta?
Ali ono što je najgore, sad ništa ne mogu ni da uzmem. Dobro. Zato što mi bočica se lagovala isto zbog Davida. No, sam ja čekaj! Uzimate isto vremenu, sve isto vreme. Nije tako sam ne dođe, ja vidim sam ne dođe. Zapravo ljudi, moja preporuka vam je da... Ne znam, vidjet ćemo igrati. Mi ćemo staviti da igramo. Ovo igrati zato što je nikoli zbagovano. Ali vi, ako vam se svidi, možete nastaviti da igrati. I preporuka, nemojte uzimati stvari istovremeno kao neko drugi. To vam je moja preporuka. Niko ne umre. Inače će vam se desiti ono što se desilo nikoli. I onda poludite, ima sve da razbijete sobu. Da, i neće da igrati. To što će Niko raditi, to svi da osnovno vidjela. Za ne, Nikola. Čuti tu! Meni se sviđa, ali Nikola vjerojatno. Rada mi ima mač sa tebe. Nešto mi. Šta meni se ne sviđa, a? Možda ti se sviđa isto, ali ne može. Ali me uspio sam da izađem i da uđem i ne stalo mi. Šta? Šta sam ti ja rekao pametnjakoviću jadan? I zašto ti uspio ti staviti? Da. Super, ajde. Pametnjakoviću jadan, to sam ti rekao. Sada mesti bol. Da. Svi u rez. Precmilojte, ne mogu. Okej. Kakav bol, sad sam se vratio u moju staru formu. Ajmo ljudi. A gdje ste? Ja sam imao jedan super jak bol koji sam uništio zato što niko od nas nije trebao. Ali meni sad ne treba bol. A, dobro. Ja sam nakon milion jakih skakova koje nisam uzimao zato što ti nisi bio on. Uđi Nikola. Entere. Ajmo ljudi. Ajmo, digo ti skile. Sekunda, stišlo mi nešto na Gmailu. Evo. Nikola, imam pomoć za tebe, dođi Nikola. Šta? Dođi pored mene, Davide, nemoj da uzimaš. Davide, nemoj da uzimaš isto vreme. Nema niko, tradamo se. Ako? Samo bi onda na moje ime. Accept. Evo ga. Ti meni? Evo ti ovo, Nikola. Okej, kako da govorim? Šta? Samo ti si trade. Dugme. Trade, kliknuo sam. I to je to. Trade. I evo ti dobio si taj plav, evo mi nesi ga. A namešten mi ili? Ne, ovaj što si ti dao plavi to. Pa da, plavi kao armor. A ovaj što si ti dao, ili? A mene čudi, ne vidi mi se. A ja znam... Aha, on su automatski namestio, nisi imao armor pa to kad si ga dobio on su automatski namestio, razumiješ? Meni nije tako, ne. Nijedno od nas ima armor, razumijete? Daj. Nijedno od nas ima armor. Ajmo kad ti... Pusti ga! Yes, quest complete! Da li imam nešto? A Da ne. li dobro za tebe? Ej, upusti mi jarmu, ja ću te Evo ti ubiti. to za tebe. Ima neko neki štab za mene, please. Ne ono, ajde naći ću neke. Pazite se, ajde. To Yes. nesi. Idemo ljudi, spijamo sad armor, ajde. Samo što niko ima jarki da želi smo jadao jedan prejer armor. A ti Niko imam nesi. a ti imam kolu kapu. Ne sve. Jedan golden kaput, jak armor i jak mat. Niko Oh nesi. shit, bori se protiv bossa, nisam ga vidio. Kao kralj neki, ja? Da, Stižemo tamo. ima mali mininaciš koji ti daju mnogo damage. A fuck. Zavisi Nije ubio kraj. sam. Ubio sam sam bossa. Dobio sam kao food. Da, kao Daj što to. treba da Daj bude. da Oh shit, imam pencil. A gdje to stavljam, Adame? Niko, evo ti bol, evo ti bol. Zašto meni bol? Pa ti, a da mi te bol. Da ja sam imam još pol nego sve arme. A Ajmo fuck vi. man. Ima neko štap. Ne ja. Nemam, ajmo Niko naći ćemo, ajde. E, kraj ovdje,
Niko, gore, siedź, ej, może siedza. Style. Merlin. Oh fuck, The jakie? strongest wizard in the world. Jest tak. Zamisli to miałem. O, to my, to my. Czekaj, no. Oh shit. Ej, kuku. Zato dođeva nema nikakav stop. Zašto? Dođevala, nema ništa za mene. Fuck. Anđeo! Kaži mi neko našu su gosta. Našu su gosta. Daj ljudi, tatina. Fuck. Nisam htjeli te. Evo ga, možda dobijem štampu. Level sam 2. Ništa ja stigu toga. Budite robit, Niko, budite robit. Ja stigu! A nije, ali me što mi se sve izbriše? Pa zato što umreš, kad umreš ti ti ej! Sam umreo, nego sam dobio level 2. Ne, Niko, umreo ti ideš level 2. Daj ljudi mene. Gdje smo mi više ušli, Adame? Ne znam, jedan si izmureš. Ajde. Daj me izmureš. Oh my god, uzaj! Niko, dođi tamo. Gdje? Ovdje kod petala. Nađi me. Nađi mene. Niko, dođi. Dođite. Niko, David ima nešto za tebe. Niko, ovdje ovo. A ti David dođi. Imam ja taj krug. Wait, accept. Ima neki krug za mene. Wait. Ali ima neki krug za mene. Nemam. Aha, ovo je bio sa tebe, Niko. Ajmo Niko, din. Ovaj krug je bio sa tebe, znači. Ne mogu da ga stavim. I zabagovao mi krug. Šta to može da mi se desi? Ne, pusti, nemoj. Nema vez Niko, to je krug, ne treba, to je prst. I da, stvorio sam se pored bossa. Okej, doći meni taj krug, Nikola. Ovo mi doći meni. Dođite boss, malo zmaj, idemo zmaja, dođite, idemo zmaja. Gdje je? Ajmo zmaja. Koliko zmaja? Krug zmaja. Plivajte moje sluge. Stari. Ajmo, evo ga zmaj, idemo pravo do zmaja, ajmo. Pratite me. Ali možda me što čekate malo. Ajde, čekamo. Ajde dođi. Evo ga. Naši smo imati cijel dungeon čoveče, pogledajte. Gdje je Naši smo zmaj? ulaz. Gdje ti taj zmaj? Unutra ajmo, ajde da ga nađemo. Ajde. I to ti neki zmaj. Pratite me, evo ga. Blizu smo, ajdemo. Fuck. Pustite, moramo zajedno, ajmo. Hajmo, ljudi, pratite me. Vikaj malo! Imam vatru, pratite me. Ubijte to! Nemojte mene! Evo ga zmaj! Evo ga fucking zmaj. Oh shit. Mosta! Pa gledaj koliko je jak čovječe. Kurno pogledaj! Bum. Yes! Šta je to? Izvali se bagovano! Bakla! Kakav je osjećaj da li da? Ajde, evo ćete mi baš. Je, level sam 3. A da, ne mogu da uznem armor, sam Baci, neće. Baki, hvala, to imam... Može! Ne mogu! Dođe više podma. Pa hoću! Oj, ovo je jako sam tebe. Što ga pušćeš? Polako ga namesti, na to ovako da ju prebaciš, sam prebudo.
David ima dva istih armora za bagovanje, evo sad se meni zabavila ova glava. Okej, ovo je bolje. Zato lako tipada. Ne, lako se ne vidi. Ajmo ljudi. Pucajte ga! Tako ga niko... Šta je ovo bilo upravo sada? Ali ne znam. Basta. Basta. Kako ne mogu da ne vidi? Jezus, Bogdano! Kako ti spojim? Što čekamo? Ne, koji izađe? Koji izađe? Nikola, gdje si? Nikola! Koji sada bude mrtvi? Koliko? Ko je... Ne. Ne znam stvarno gdje je Nikola. Pa niko je umro! Ja ne znam, Pa niko ne je javlja umro! se. Ok, ovo je kad izuzete knjižice. Je... No. Hey, nothing looks like to watch you there. Kaj je bilo da vidite? Uđi u igricu, šta je tebi? Nemoj vičeš njega, nemoj da vičeš. Nemoj da vičeš. Nemoj. Vidite zbog David je mački dio. Tako da viče. Nikola, halo. Nikola. Vidite, izgleda da je Nikola izgubila interes. Ali, vidimo se hvala što ste gledali, epizodu, vidimo se, tako da, ćao!